Dobar dan, ja se zovem Danica Spasić, ja sam profesor razredne nastave, učiteljica u Beogradu. Išla sam u Ameriku 2011. godine, isto preko kompanije Silver Bay Seafoods, i čula sam da se 2015. godine opet organizuje H2B program, to jest program preko kojeg mogu opet da odem na Aljasku, da radim u kompaniji Silver Bay Seafoods, a da nisam student. Bila sam presrećna zbog toga, jer sam 2011. imala isto prelepo iskustvo i rešila sam da se opet prijavim. Prijavila sam se preko agencije United Work and Travel, jer to je agencija jedina koja sarađuje sa Silver Bay Seafoodsom, sa tom kompanijom. Što se tiče agencije, imam sva pozitivna iskustva. Milan me je pripremio za intervju, pripremio me za polazak na Aljasku, formirao je Viber grupe gde smo svi bili obavešteni, svi smo bili u toku. 2011. godine sam se prijavila na program, ali koristila sam J1 vizu, studentsku vizu. Išla sam u grad zvani Craig, isto u kompaniju Silver Bay Seafoods, tako da sam spram tog pozitivnog iskustva 2011. godine rešila da 2015. godine opet idem da radim u toj istoj kompaniji, s tim što sam ove godine poslana u grad koji se zove Valdiz. Što se tiče kompanije, ona je osnovana 2006. godine i kompanija ima vrlo korektan odnos prema radnicima, pogotovo su korektni prema radnicima koji dolaze iz Evrope, imaju razumevanja, svesni su da nama treba posla, da želimo da zaradimo, samim tim nam dozvoljavaju čak više nego svojim Amerikancima, svojim sunarodnicima da radimo više sati i razumeju našu situaciju i vrlo su bili korektni prema nama. Kompanija postavlja vrlo jasne uslove i vrlo jasno stavlja do znanja da šta je važno, šta njima treba, i upoznati smo dobro sa tim da ne znači da ako odemo da ćemo zaraditi mnogo novca, već da to sve zavisi od sezone, da li ima ribe, kakav je ulov, prosto zavisi i od vremena. Ako ima ribe, ako je dobar ulov, fabrika radi, i dok fabrika kada krene sezona, fabrika radi 24 časa i ne prestaje dok se ne obradi sva riba. Sezona počinje, početkom juna, i na početku sezone se radi zavisno od koliko ima ribe, od 8 do 12 sati. Ako radimo 8 sati, pauze su na 2 sata. 2 sata se radi, 15 minuta pauza, 2 sata se radi i onda se izlazi sa slata, isklukujemo se na pola sata za vreme ručka, posle pola sata se vraćamo u fabriku i opet nastavljamo rad, 2 sata se radi, 15 minuta pauza, 2 sata se radi i tu se završava radno vreme. Ali kada već krene fabrika da radi 24 sata, onda su smene od 16,5 sati. Šta to znači? To znači da se radi 4 sata, 15 minuta pauza, 4 sata ponovo rada, pa se pola sata izlazi sa sata sa radnog vremena, isklokuje se i posle pola sata se vraćamo na posao, gde se isti ritam, 4 sati se radi, 15 minuta pauza, 4 sati rada i onda se završava taj jedan radni dan. Pre odlaska na posao imate taj vaš doručak, na kraju je večera. Vrlo je naporno raditi 16 sati dnevno, ali vi posle 3 nedelje dobijate prvi ček. Na tom čeku se sabiraju svi sati prve 2 nedelje i vama je tu prvih 40 sati regularna plata, to jest 1 sat je plaćen $10, sve preko 40 sati je overtime ili ti prekovremeni rad koji se plaća $15. I kada vi sve to saberete, vi lepo dobijete ček koji je preko $2000 i onda ne poželite da imate slobodan dan, jer u Srbiji nema šanse da zaradite te pare. Ja sam ove godine imala sreće, jer sam radila u kuhinji i hrana je bila super. Super, šta mislim po tim super je, jer što su kuvari bili raspoloženi za sve primetbe, bili su spremni na sve promene, jer naša hrana se dosta razlikuje od njihove. Oni preko mesa stavljaju slatke prelive, što mi na to naravno nismo navikli. Kod nas
preko Govodine stavlja narandžu. Ali oni su bili vrlo raspoloženi da nam izađu u susret, da isprave te korekcije, da naprave neku hranu koja nama odgovara i koju mi jedemo. Tako da stvarno su nam izlazili u susret. Oni su navikli, na primjer, ako im u fabrici dolazi dosta Meksikanaca ili dosta ljudi iz Somalije, da prave hranu koju oni vole. A ove godine su imali Srbe i bili su vrlo raspoloženi da prave testenine, da prave razne hlebove sa raznim premazima, da razdvajaju slatke soseve od mesa, tako da stvarno što se tiče kuhinje, kuhinja je bila raznovrsna, uvek je bilo voća, uvek je bilo slatkiša, slatkiši su im bili odlični. Tako da, to je to što se tiče hrane. Što se tiče smeštaja, u svim fabrikama smeštaj je odmah do fabrike. I to je mnogo, mnogo važno, jer vi kada radite 16 sati nemate vremena da putujete ili da idete bilo gde na smeštaj, već iz fabrike pređete u sobu gde se istuširate, gde legnete odmah da spavate i vrlo brzo se budite i vraćate se u fabriku. To je skoro u svim fabrikama tako, sem u Sitki. U Sitki je smeštaj malo dalje, jedno 15 minuta hoda. Što se tiče slobodnog vremena, nema ga uopšte kada radite 16 sati, ali čim proizvodnja opadne, čim fabrika pređe na rad, kada se smene smanjuju na 10, 12 ili 8 sati, vi jedva dočekate to slobodno vreme. Prvih par smena odspavate u sobi, posle toga, ja sam bila u Valdizu, grad je tik do fabrike, to jest fabrika je u gradu, samim tim svi barovi su bili blizu, prodavnice su bile blizu, prodavnice sa suvenirima, muzej je bio blizu i ljudi u fabrici, Human Resource, gospođe koje su radile tamo su bile raspoložene i vodile su nas na neke mini izlete, vodile su nas da vidimo obližnja jezera, glečere, vodopade, baš ljudi u fabrici su baš vodili računa da sve obiđemo, da nam sve bude dostupno. Kad god nam je trebao prevoz, izlazili su nam u susret do banke, do pošte, do prodavnice. Baš su imali razumevanja za nas. 15. godina na Aljasci je bila vrlo topla. U Valdizu je temperatura bila oko 20 stepeni, što inače nije slučaj. Može se očekivati da temperature budu niže, ali ne sigurno niže ispod 10 stepeni. Dan je u junu i u julu trajao vrlo dugo. Ja mislim da je sunce zađe negde oko 8-9 sati, ali je onako svetlo je do 2-3 ujutru se vidi, nema potrebe za sijalicama. Što se promenilo već krajem avgusta su noći počele da bivaju kao u Srbiji, jel te, neko normalnije vreme, ali opet dan je baš dugo trajalo. Svane negde oko 6 sati ujutru, a smrači se negde oko pola 2 ujutru, što je faktički noć je trajala 3-4 sata. U fabrici postoji više pozicije i naravno sve se razlikuju po težini, to jest neke su napornije, neke su malo lakše za rad. Kada riba uđe, prva pozicija je sorting, to jest gde se losos razdvaja na više vrsta, čam, silver, king, pink, u Valdizu se najviše obrađivao pink. Posle toga sledeća pozicija je pozicija na mašini koja se zove bučer. Tu se ribi odseca glava. Da, na bučeru se ribi odvaja glava od tela. Glava se koristi za pet food, to jest hranu za pse, za životinje, pse, mačke i tako dalje. A telo se koristi dalje Telo se koristi za ljudsku ishranu. Sledeća pozicija je u fish house-u gde se riba slaže i gde se meri na vagama, to jest ta pozicija se zove na peningu. To je malo lakši posao, taj posao u nekim fabrikama uglavnom rade žene jer se riba samo meri, nema fizičkog posla, to jest ne podiže se ništa teško, svuda postoje trake, ti panovi sa ribama se samo prevlače, ali teža pozicija je kada taj pan koji ima oko 20 do 25 kg treba da se upakuje u rekove. Ti rekovi se guraju u frižider, to uglavnom rade muškarci, to je malo napornije i hladnije, i u frižideru temperatura dostiže do -20, -40 stepeni.
Onda, kada se riba zaledi, ona se pakuje u papirne vreće, ta pozicija se zove QC. Jedan deo te pozicije je naporan što riba mora da se slomi, da se izvadi iz tih kadica belih i da se upakuje u papirnu vreću. Onda ide pozicija gde rade samo muškarci, gde se te vreće pakuju u hladnjače koje odvoze kamioni. Posle sam završila, poslednju smenu sam odradila 9. septembra. Posle 9. septembra, već 10. septembra smo krenuli za Seattle. U Seattle smo imali 3-4 dana, jer smo već 14. septembra imali let za Srbiju. Za ta 4 dana obišli smo Seattle. Obišli smo sve znamenitosti u Seattleu, kao što je Space Needle, išli smo do groba Chucka Norrisa. Naravno, obišli smo sve tržne centre. Seattle je odličan u septembru jer je rasprodaja i popusti. Što se tiče međuljudskih odnosa, dosta je radnika, dolazi do nesuglasica, dolazi do svađa, ali to prosto kompanija ne toleriše. Oni ne raspravljaju ko je kriv, ko nije kriv, prosto dešavalo se da se dvoje posvađaju, oboje dobiju otkaz i oboje pošalju kući. Što se tiče alkohola u fabrici, ne toleriše se ni u fabrici, ni u smeštaju. Imali smo housekeeping devojku koja je vodila računa o sobama, o toaletima. Baš su bili strogi što se tiče alkohola, što se tiče narkotika. Moj utisak što se tiče kompanije Silver Bay Seafood da su vrlo, vrlo korektni. Sve što kažu, sve ispune. Ako kažu da nešto mogu da urade, oni to odrade. Ono što ne mogu, odmah stave do znanja da je to neizvodivo i da moramo da se, prilagodimo situaciji. Ja bih opet išla 2016. godine, jer su mi sva iskustva pozitivna i pored tog napornog rada isplati se jer dobra je zarada, pogotovo za Srbiju, fino se zaradi, s tim novcem može nešto ovde i da se odradi, samo treba čovjek da bude i fizički i psihički spreman na toliki rad u fabrici.